Zdravo svima, eto nas opet u ovom zajedničkom druženju, verujte mi da sam jedva čekala, zaista uživam dok ovako zajedno komuniciramo, volim da odgovaram na vaša pitanja i radujem se zato što su stvarno pitanja stigla pre nego što se uključim i onda meni mnogo lakše da dajem odgovore zato što već unapred znam što treba da vam pričam. Pozdravljam vas sve još jednom i hoću na samom početku opet da ponovim, da vas podsjetim da je 14. marta predavanje u Beogradu u 18 časova. Glavna tema će biti partnerski i intimni odnosi, ali ja u mom predavanju obuhvatim sve životne teme, zato što sve to povezano, sve se međusobno to isprepliće, tako da će svaka tema biti objašnjena i kogod ima bilo kakve nedoumice, znači pronaći će se u svemu onome što pričam. I uveliko me već pitaju gde će biti predavanje, zato što to još Olivera nije objavila. Još uvijek se ljudi prijavljuju, tako da ću ja tek otprilike 5 dana pre predavanja znati koliko ljudi će biti na predavanju, pa onda tek biram salu, tako da budete samo strpljivi, bit ćete na vreme obavešteni. Vi se znači slobodno prijavljujte Oliveri već sada, bez obzira što još nema obaveštenja u kojoj sali će biti predavanje, i na vreme ćete dobiti, znači to je samo onda samo jedna informacija da znate gde da dođete, ali u svakom slučaju predavanje je u 18 časova, traje oko 50 minuta, posle ide kratka pauza i ko bude želeo može da ostane odmah na radionici gde ćemo zajedno sve to o čemu ja pričam da vežbamo, znači da dajem te recepte kako možete sami kod kuće da primenjujete ono što u međuvremenu znate i da stvarno pristupate svojim emocijama i da ih transformišete. Ja ću u toku ovog mog druženja sa vama opet ponoviti i za to predavanje u Beogradu, a evo sad bi ja odmah krenula sa odgovorima na pitanja, zato što ima dosta pitanja, pa da eto stignem da vam odgovorim. Vidim da se još uvijek novi prijavljaju, znači dobroveče svima, sve vas pozdravljam. I evo krećem sa odgovorom na prvo pitanje. Prvo pitanje je bilo kako da menjamo svoja uverenja koja nam ne koriste. Molim vas, ono što je lepo u radu na sebi, to je što posle imamo isključivo sa sobom i ni sa kim više. Znači imamo posle sa svojim emocijama i imamo posle sa svojim mislima. I najjednostavnije je da zapišemo ono što verujemo da je naše uverenje. Ono što verujete da vas blokira. To zapišete. Najjednostavnije kad zapišete ono što verujete da je uopšte vaš problem u jednoj rečenici. I šta ste vi tada uradili kada ste nešto zapisali u toj jednoj rečenici? Pa vi ste zapisali misao iz glave. Stavili ste tu misao na papir. I onda posmatrate tu misao. Da li se meni dopada ova misao ili se meni ta misao ne dopada? Ja sad ne znam o kom uverenju se kod te osobe radi, zato što pitanje je baš bilo kako da promenimo uverenja koje nam ničemu ne služe ili koje nas koče, koje nas blokiraju, ali recimo ako imate uverenje da morate mnogo teško da radite, da se mučite, a da vam novac nikako ne dolazi, pa zapišite. I onda pogledate u to što ste vi sami zapisali. Ovo zapamtite, i to je zaista jednostavno, kada god imate neprijatnu misao u glavi, znači nešto što vam se ne dopada, zapisali ste tu jednu rečenicu, pitate sebe jel se meni dopada ovo što sam ja zapisala ili zapisao, i kad god je odgovor ne, meni se ovo ne dopada, to je misao koju vam ego ubacuje. Ego ima isključivo neprijatne misli, a duša je ona koja sluša te misli, pri čemu duša uglavnom spava, letargična je, ne žuri. Zašto duša ne žuri? Pa zato što duša zna da ima svo vreme ovog sveta, duša zna da je večna i zato se ono mnogo ne buni kad tu ego počne da vikla sa nekim mislima, ali kad vam zasveta ta misao, zapišite. I onda vidite, da, meni se ova misao ne sviđa. I onog trenutka kad promijenite tu misao, suprotno, dovoljno samo tu rečenicu da okrenete, zvuči potpuno suprotno, vi već menjate svoju frekvenciju za 180 stepeni, potpuno logično. Tako da za svako uverenje koje ste kod sebe osvestili, znači radi se o tome da vi osvešćujete
šta mislite, kako postupate u toku dana, neke svoje rituale osvešćujete, zato što je to rad na sebi, da mi znamo od ujutru do uveče sve što radimo, zašto baš to radimo. I onda odjednom shvatimo, ja pa ja ovo radim zato što se ili plašim da će nešto da mi se desi ako ne uradim, znači džabe radimo ako nešto radimo iz straha, onda treba da transformišemo taj strah tako što ćemo uputiti ljubav u strah koliko god treba vremena. I samim tim menjamo svoja uverenja. Znači kad ste otkrili da imate neka uverenja koja vama ne služe, zapišite u toj jednoj rečenici, pitajte se da li se meni dopada ovo što ja mislim i ako vam se ne dopada, onda se pitajte kako se ja osjećam kad ja verujem da je ovo istino, ovo što ja pišem. I onda dođe ta emocija koja nije prijetna, to je ili strah ili briga, anksioznost, znači neka briga, koja je, emocija koja nas u stvari tera da verujemo u ta neka uverenja, a onda ste otkrili veliko blago. Znači onda ste otkrili tu emociju koju vi treba da volite. To je emocija koju ste vi potiskivali kada ste bili sasvim mali, potiskivali ste emociju da biste bili dobri drugim ljudima, i ta emocija je ostala duboko zakopana, međutim ona ne miruje. Može neko vreme, može čak i decenijama da bude u latentnom stanju, ali će kad tad emocija da se probudi i da krene da vam kreira situacije da biste osvestili tu emociju. Tako da je veoma lako da menjamo uverenja kada samo počnemo da motrimo na svoje misli koje nam se vrzmaju po glavi i da zapisujemo. Pisanje je zaista jedan fenomenalan alat, zato što tada vidite crno na belo šta vi mislite. I ne može onda niko drugi da bude kriv za vaše uverenja ako ste vi dozvolili da se ta neka misao vama vrzme po glavi i da ništa ne preduzimate. Znači, šta možete da preduzmete? Da osvestite da imate nešto što vam stvara nelogodu, da zapišete i da otkrijete emociju koja stoji iza toga i da upućujete ljubav u tu emociju. A misao koju ste zapisali, jednostavno zapišete u suprotnom značenju i tada zaista menjate svoju frekvenciju. Ja ću sad na ovo pitanje da nadovežem pitanje koje mi skoro uvijek postavljaju, pogotovo kad ovo uživo druženje završim. Šta je to što mi u stvari treba da otpustimo? Zar nije potrebno da mi otpustimo emociju i da po svaku cenu ne mislimo na emociju? E, to mnogi ljudi još uvijek ne razumeju. Sad ću vam objasniti šta mi treba da otpustimo. Znači, kad neko kaže pusti. Znači, emociju imamo, pa imamo jer smo mi to nasledili, u svakoj našoj ćeliji, u svakoj DNK se nalaze emocije. Misli su nešto što malo kasnije dođe u toku našeg života i to je ono što mi pokupimo uopšte od drugih ljudi, iz medija i na druge neke načine. I način razmišljanja je nešto što zaista formiramo, znači, u toku života, u zavisnosti od toga gde živimo, s kim živimo i kako živimo. Emocije će dolaziti na površinu našeg tela do kraja našeg života. I ako se bunimo protiv tih emocija, nešto što je definitivno u nama i što dolazi na površinu da bi nam pokazalo ko smo mi u tom trenutku, znači to što osjećamo, to smo, i ako se protiv toga bunimo, ako ja neću da imam emociju, onda ja produžavam to neću, a kad produžavam neću, da to neću ima svoju svrhu, da uopšte postoji, iza toga mora bude emocija koju neću i na taj način ja produžavam emociju koja nije prijatna u telu, ali nije štetna. I to neću treba da se otpusti. Znači, neću emociju, ne volim emociju, ali ne volim, to treba da se otpusti i da obrnemo u suprotno i da kažemo: hoću emociju, baš tu koja je tu sada, zato što je sada tu. I kad otpustim to neću i kažem hoću to što je tu, ja tada tek priznajem sebe, tada više sebe ne negiram, tada priznajem da sam ja ljudsko biće koje u tom trenutku ima tu i tu emociju koja jeste neprijatna u telu, ali više ne bežim od nje, tada menjam frekvenciju emociji, zato što ta emocija svejedno isključivo traži pažnju.
ništa drugo nego sopstvenu pažnju. I tek kad dobijem pažnju, bez onog neću to, šta da uradim da nemam ovu emociju, onda počinjem svašta nešto da radim, samo da ne osjetim emociju, na taj način ću produžiti. Ali ako kažem hoću ovu emociju, da, ovu emociju sad volim zato što je tu, e tada emocija počinje da se transformiše. Naravno, neće preko noći, jer većina nas je decenijama svoje emocije potiskivalo, nismo hteli emocije, tako da emocija ili unutrašnje dete jednostavno traži potvrdu da ćete vi od sad uvek da usmerate pažnju i da prihvatate emociju takvu kakva jeste, tako da će nam u životu dolaziti stalno lekcije. Malo, malo pa neka lekcija, znači neka situacija koja će da probudi emociju koja nije prijetna, i ako opet kažem, ja neću ovu emociju, dokle ova emocija, ja ću produžavati. Emocija duža ostaje u telu i opet stvara situacije koje mi se ne dopadaju. Ali kad naučim da prihvatim svaki put kad mi posle neke situacije dođe emocija, da se zahvalim situaciji što pre i da više ne razmišljam, znači pažnja ne sme da bude na situaciji, na onome šta se dešava, nego na emociji, e, tada podižem ja svoje frekvencije, tada sam jedno svesno ljudsko biće i tada počinjem, znači menjam emociju koja je prijatnija i počinjem spontano da kreiram mnogo prijatnije situacije u svom životu. Verujem da ste razumeli sada, znači otpusti, znači otpustiti otpor prema emociji, a ne emociju. Otpor prema emociji, što je veoma lako, tako što ću kažem da ja hoću ovu emociju zato što je imam. Sljedeće pitanje je bilo kako menjati sebe u odnosu na osobu sa kojom ne govorim. Slučajni susreti sa tom osobom su nebitni, ali su neprijatni. Kako da menjam sebe u odnosu na osobu sa kojom ne govorim? Znači, jednostavno, tako što, evo sad, ne morate čak ni da sretnete tu osobu, dovoljno što pomislite na tu osobu i već vam je neprijatno, da zapišete upravo to. Nije mi prijatno kad mislim na tu osobu. I kad ste vi zapisali svoju misao, pitate se da li se meni dopada ovo što ja mislim. Meni nije prijatno kad mislim na nekoga. I onda ja shvatam da mi to ne prija, ali da je to moja misao u glavi, a naše telo reaguje na sopstvene misli, ne na to šta ta osoba radi ili gde je ili kako se ponaša, nego na moje procenjivanje te osobe. I ja onda dovlačim tu neprijatnu emociju, a to nema veze sa tom drugom osobom. E sad, polako, znači zapisali ste, kad mislim na tu osobu, meni nije prijatno. Pitate se da li mi se to dopada to što ja mislim i verovatno odgovor ne. Da biste promenili svoju frekvenciju, vi treba da imate potpuno suprotnu misao i onda tu misao pišete u suprotnom značenju. Znači, kada pomislim na tu osobu, meni je prijatno. Jer imate pravo da mislite šta god hoćete, to je velika caka koju treba da znamo. Znači, umjesto da se loše osjećate kad mislite na osobu, vi treba da kažete što je meni lepo kad mislim na tu osobu. Jer imate pravo da birate misao. I pošto ste otkrili neprijatnu emociju samim tim što ste zapisali kada mislim na tu osobu, meni nije lepo, otkrili ste tu emociju koja je neprijatna, onda ste otkrili emociju koja je u vama. Zato što neke rečenice, kada ih zapišemo, možemo u više opcija da okrećemo i da pišemo na opačke, kako ja to volim da kažem. Znači, jedna opcija je to što vi možete da napišete kada mislim na tu osobu, meni je prijatno, ali još jedan način da okrenete na opačke jeste kada mislim na sebe, meni nije prijatno. I to je istina. Znači, ta osoba na koju vi mislite je u vama, to je misao u vama, a nama svi drugi ljudi služe kao ogledalo svojim ophođenjem, ponašanjem, načinom kako uopšte postupaju, oni pokazuju u stvari nama šta je u nama. I kad god imamo bilo kakve neprijatnosti sa nekom drugom osobom, u stvari ta osoba nama pokazuje da mi nosimo tu emociju koju ko zna od kad nismo želeli da osvestimo, da je prihvatimo, da pustimo taj otpor prema toj emociji, nego smo uporno potiskivali i tražili razloge, znači optuživali tu neku osobu,
govorili da je ona kriva, da je ona uzrokuje te neprijatne emocije, ali se radi o tome da vi budite tu emociju zato što je misao o toj osobi u vama i onda se znači, radi o tome da kad mislite o sebi, o onome što mislite, da je vama neprijatno i onda veoma lako u stvari zaista menjate sebe, menjate svoju frekvenciju i onda vam postane zaista nevažno i kad pomislite na tu osobu nećete se osjećati neprijatno, a ono što je također veoma delotvorno to je da se toj osobi zahvalite. Ne morate lično, ali što da ne i lično, kad je negdje sretnete, možete da kažete ja tebi zaista dugujem veliku zahvalnost, jer zahvaljujući tebi otkrila sam neverovatno bogatstvo u meni. Jer sve te emocije što mi imamo, to je veliko bogatstvo. To je takav izvor energije koju kad volimo počinje da radi za nas. Znači, kad imate problem sa drugom osobom, to znači da imate problem sa sobom, jer vi o toj osobi mislite kako mislite i jedna jedina osoba može da promeni način razmišljanja o toj osobi, a to ste vi. Najjednostavniji način da promenite razmišljanje o toj osobi je da mišljenje koje do sad imate samo okrenete na opačke i vi ste dobili potpuno suprotnu misao koja povećava vašu frekvenciju, ali vam otkriva naravno i emociju koju vi nosite i onda uputite ljubav u emociju. Kako to, šta znači uputiti ljubav u emociju? To znači zaista govoriti sebi koja god emocija da dođe, strah, ljutnja, tuga, ljubomora, pohlepa i tako dalje. Volim te i kad imaš tu emociju, volim tu emociju zato što je tu i to ponavljate 15 minuta. Još je efikasnije ako to pišete u jednu svesku, jer pisanjem smo mi snažnije povezani u sadašnjem trenutku i onda još više povećamo naše frekvencije, ali 15 minuta bi to trebalo otprilike da traje i onda vidite vi olakšanje. Sedite tu gdje jeste i misao na tu osobu više ne stvara nelagodu, već u suštini ništa vas ne ometa, zaista nas nijedna druga osoba ne ometa osim što to rade naše sobstvene misli u glavi. Ako bude i sad kod vas nekih pitanja, slobodno mi napišite, meni jeste lakše ovako ranije kad postavljate, ali ako nešto nije jasno napišite, ja ću naravno odgovoriti. Onda bilo neko pitanje, i to je isto često, da ulazimo u neke novčane transakcije, pa vidimo da nešto ne možemo da ispunimo. Mnogi ljudi su uzeli kredite, prosto nas banke jure da uzmemo neki kredit, a onda ne znam kako ćemo da vratimo te kredite, pa nas hvata panika. Molim vas, i to se sve dešava isključivo sa jednim razlogom, a to je da osvijestite emociju koju imate. Znači, to da neko uzme kredit je iskreirano iz sopstvene emocije. Znači, sopstveno unutrašnje dete je vas uputilo da uzmete neki kredit, niko drugi tu nije kriv, nema krivice, niste ni vi krivi. Ali ako osjećate strah, kako ćete da vratite ratu? Ako vas tu uhvati panika, onda samo imate zadatak da zapišete. Ne znam kako da vratim ratu. I onda počinjete samo sa sobom da pričate. Znači, sedite sad. Molim vas, uvijek imajte na umu da postoji isključivo sadašnji trenutak. Juče ne postoji, sutra ne postoji. Ako ja sad sedim kod kuće i mislim kako da vratim ratu koju treba da vratim tamo nekog datuma i osjećam strah, onda ja definitivno mislim, a nisam u sadašnjem trenutku, onda sam ja mislima otišla u budućnost i vi se osjećate loše. Ne zato što ne znate kako da vratite ratu, nego zato što mi uvek gubimo energiju kada brinemo o budućnosti. A kad kažete ovog trenutka, ja i ne moram da vratim ratu, jer ovog trenutka sigurno niko ne razmišlja o rati, vi koji mene slušate, slušate mene i to je sadašnji trenutak. I zato kad napišete ne znam kako da vratim ratu, pitajte se kako se osjećam kada verujem da je istina to što sada mislim. I tada ćete otkriti emociju koja stoji iza uopšte svega toga što ste vi uopšte podigli kredit, da biste otkrili emociju, upućujete ljubav sebi i imajte 100% poverenja u univerzum, u Boga, koji tada kada ste iskreni
kada radite na sebi, kada volite to što jeste sada, kada se ne opirete toj emociji, verujte mi da univerzum sve snage usmerava ka vama, da vama donese ono što je za vas najbolje u tom trenutku. Znači, imajte, ne biste vi ni uzeli kredit da univerzum nije znao da je to za vas možda čak i najbolji put da se vi osvestite kao ljudsko biće. Znači, imajte poverenja u to što ste vi uradili, imajte poverenja u univerzum. Univerzum ili Bog hoće isključivo da smo mi iskreni i ništa drugo, ali nemaju problem, nikad nismo iskreni, oni nas puštaju da budemo i neiskreni, uplašeni koliko god mi hoćemo, daje nam svo vreme ovog sveta da se osvestimo, ali ako to možete danas da uradite, zašto ne danas? Znači, danas napišite, ne znam kako da vratim ratu za kredit, napišite kako se osjećate, volite tu emociju, a onda misao okrenite na opačke. Ja znam kako da vratim kredit, nemojte dalje o tome razmišljati, jer kada ste ispustili tu misao univerzum, znam kako da vratim kredit, a više nemate strah, jer ste strah već transformisali, tada dolazi za vas pravi način kako ćete vi doći do novca da vratite kredit i verujte mi, to radi. To znam isto iz ličnog iskustva, jer sam naravno i ja uzimala kredit i nisam znala kako da vratim, ali kad sam ja sve ovo shvatila, ovo što ja sad vama sve pričam i počela da primenjujem, ja sam stekla duboko poverenje zato što ovo zaista radi. Ako bude tu još nekih pitanja, slobodno mi pišite. Znači, slobodno mi posle pišite i u inbox ako mislite da nešto nisam dovoljno odgovorila, pošto vidim da su se međuvremenu opet neki novi priključili i slušaju, želim opet sve da vas pozdravim i da kažem da uživam što ovako zajedno komuniciramo preko Facebooka i da sve vas podsjetim da će 14. marta u 18 časova biti predavanje u Beogradu. I već sam rekla na samom početku, pošto me uvijek pitaju, a gde će biti predavanje, znači saznaćete otprilike 5 dana pre predavanja gde će biti, zato što se ljudi još uvijek prijavljaju i što ja onda na osnovu broja prijavljenih odaberem salu, ali slobodno zovite Oliveru, prijavite se, potrebno je prijava upravo zbog tog broja ljudi da znam i zašto je uopšte potrebno i poželjno da se dođe na predavanje, zato što je to opet neka nova energija. Znači, svaki oblik međuljudskog komuniciranja je razmena energije i ovo naravno što mi ovako preko Facebooka komuniciramo, ali je još moćnije kad su tu drugi ljudi koje vi možete da vidite njihove, osetite njihove reakcije i da osetite ono kako ja to uživo prenosim i zato je veoma moćno, znači, biti na takvom jednom skupu. I dođite, ja samo znam da će nam zaista biti lepo, da ćemo mi svi uživati u svemu tome i oni koji budu želeli ostaće na radionici. Možete i sada već da se prijavite za radionicu, ali će moći za radionicu da se prijave i oni koji nisu znali da će moći da ostanu ili ne i na samom predavanju. Znači, to sve sa Oliverom, ali ja se već sada radujem i bit ćete naravno na vreme obavešteni gde će biti. Idem na sljedeće pitanje. Ovo mi baš često postavljaju, znači kad ja završim sa ovako uživo ovim mojim izlaganjem, a onda mi dođe pitanje, a kako da privolim dete ili muža ili nekog drugog da urade baš to što treba da urade? I onda ja shvatim da ti ljudi nisu shvatili. Znači, rad na sebi ne postoji da bismo mi nekog drugog privolili da radi ono što mi hoćemo i ono što mi verujemo da je dobro ili ono što cijelo društvo veruje da je dobro. Rad na sebi postoji da bismo naučili da volimo sebe na prvo mesto, a sve druge ljude da volimo takve kakvi su. Nikog ništa mi ne treba da primoravamo ili da privolimo ili da ubijedimo, da budemo tu fini, blagi, da ih na neki način nagovorimo, nego mi treba te ljude da prihvatimo takve kakvi su. To što rade, to rade. I to je toliko jednostavno, samo što to treba imati hrabrosti da se to tako postupa. Znači, ako dete neće da uči, to znači dete neće da uči zato što je blokirano, a neće početi da uči ako mu mama kaže, ajde sine, uči. Znaš, mama je sad meditirala, mama radila na sebi, još samo ti treba da učiš i u mom životu će biti sve u redu, to tako ne ide. Nego ima da radite na sebi svaki dan
i to ako treba i ceo dan, dokle god ne naučite da te ljude koje hoćete da privolite da nešto rade, ne prihvatite baš takve i da vam to apsolutno više ništa ne smeta. Dok god vama smeta što neko nešto ne radi što vi hoćete, vi zapišite. Meni i dalje smeta što moje dete nauči, na primjer. I onda se pitajte kako se osjećam kad mi smeta što dete nauči i onda otkrijete emociju koju još uvijek niste transformisali. Dokle god u potpunosti ne transformišete emociju, vi ćete dobijati i dalje situacije koje će tu emociju buditi. Znači i dalje dete neće da uči. Tek kad u potpunosti transformišete, onda će ta nova frekvencija naravno da pređe na vaše dete, on se kači na vašu frekvenciju i spontano počinje da mu se javljaju interesovanja, želje da nešto radi i on će to raditi najbolje moguće. Znači opet tu nema provjeravanja, procjenjivanja da li je to onako baš kako ja hoću, jer samo ako bude kako ja hoću, onda je to kako treba. Znači tu upadamo u zamke, najčešće majke, naravno i tate. Tu upadaju u zamke partneri, jer pored svega što čitaju, meni dolaze ljudi koji meni kažu da se ovim radom bave mnogo duže nego ja. 20 godina unazad. Sve su pročitali, ali i dalje hoće da menjaju partnera. U smislu ne da nađu drugog, nego da se ovaj partner ponaša kako treba. E to treba da naučimo, da je to neizvodljivo. To je doslovce neizvodljivo. Znači, dokle god ja verujem da neko nešto ne radi, pozdrav svima vama, evo vidim, stižu pozdravi, ali ja ne stižem odmah da odgovorim. I poljubac. Poljubac i za Vojku iz Zagreba. Znači, dokle god ja verujem da neko nešto ne radi kako treba, to je isključivo moj problem. I nije problem druge osobe. I zato sednem, pišem, pitam se kako se osjećam povodom ovog što sam ja zapisala, okrećem naopačke i shvatam da sam imala, evo pozdrav iz Rijeke, sad stižu pozdravi, pozdrav svima vama, i shvatam da imam isključivo posla sa mnom. Molim vas, ovo treba da je jasno. Kad ovo sve razumete, onda sve postaje lako. Onda više nema krivica, nije kriva ni guža u saobraćaju, nije poštar kriv što mi nije ubacio pismo, nije šta god. Znači, izgovori su neverovatni kod ljudi, ali isključivo zato što nije lako emociju zavoleti kada to tek počinjemo. Ali ono što također treba da se razume, to je da rad na sebi znači raditi da bismo došli. Znači, krajnji cilj svih ljudi je mir u duši. Do tog mira dolazimo kroz taj bol koji se ovdje nalazi. Ne tako što ćemo da ga zaobiđemo, tako što ćemo nekako da ga sklonimo, da ga ne primetimo, nego kroz bol. Jer iza tog bola se nalazi ta beskonačna večna ljubav koju mi svi tražimo. I ko je hrabar da uskoči u taj sopstveni bol, on će doći na cilj. I to samo treba da bude jasno. A onda već ide spontano, znači i meni dolaze emocije, zato što ja uvijek kažem, ja ne znam šta sam ja sve nasledila od mojih čukun baba i čukun deda. I koliko god mi bude dolazilo, ja sam njima do neba zahvalna što su mi otkrili ko sam ja i što ću uvijek sa puno ljubavi pristupiti emociji, čak i kad je teško. I meni se nekad plače, naravno, jer sam ja jedno potpuno normalno ljudsko biće, ali imam hrabrosti da uđem u moju emociju i onda ja volim i onda dobijem jednostavno pokazano da ljubav čini čuda. I to je jedna jedina stvar koja čini čuda. Sada ću da odgovorim na još jedno pitanje. Da, ovo ću opet da ponovim, pošto vidim da su se neki ljudi u međuvremenu priključili. Upravo to pitanje, meni pitanja stižu čim ja završim ovo uživo izlaganje, skoro momentalno. A šta da otpustimo? Zar ne jačam ja emociju kada ja volim emociju? Znači, emocija je nešto što je tu, pa je tu. Ako je ja na neki način diskvalifikujem, ja je onda jačam.
nego otpor prema emociji je to što treba da otpustimo. Pitajte se samo, sad ovog trenutka možete dok me slušate, znači koja je emocija tu? Samo da vidim, da pročitam pitanje, da mi ne promakne, kako pomoći detetu kad je u problemu. Znači, ovog trenutka zapišite moje dete u problemu. I pitajte se da li se meni dopada ovo što ja mislim. Ako ja mislim da je moje dete u problemu, ja imam posla sa mojim mislima. Moje dete je skreirano od mene da mi upravo to pokaže što ja mislim. I naravno, da se nijedan roditelj ne osjeća dobro kad veruje u svoju misao, moje dete je u problemu. I to otkriva emociju, strah na prvom mestu, brigu. I onda počnite taj strah i tu brigu da volite. Uputite sebi ljubav, uputite sebi ljubav. Ovo ponavljam, uputite sebi ljubav. A onda tu misao, moje dete je u problemu, napišite u suprotnom značenju. I vi ćete dobiti prvu opciju, moje dete nije u problemu. I sad vas ja pitam, šta lepše zvuči? Moje dete je u problemu ili moje dete nije u problemu? Naravno, ovo drugo. Zašto onda ne mislite da dete nije u problemu? Zato što mi kreiramo stvarno to što mislimo i to što verujemo. Mi to zaista kreiramo, jer to dovlači emociju koja je u skladu sa mislima i mi dobijemo sliku i priliku onoga što mislimo i to što verujemo. I kad vi, u kako god da je situaciji dete, budete rekli, ne, moje dete nije u problemu, ono samo sebi kreira i treba samo da preuzme odgovornost za svoje postupke, ja moje dete volim takvo kakvo je, bez uslovljavanja da mora nešto da se menja, tada vi podižete svoje frekvencije, zato što volite, vi tada transformišete svoju emociju koja više nije strah, postaje prijatno i ta emocija vama prirodno kreira vaše dete koje više nije u problemu ili je došlo u rešenje za problem. Do rešenja dolazi isključivo kada smo u harmoniji sa sobom. Kada osjećamo ljubav prema sebi u bilo kojoj situaciji, tada dolazi rešenje. Pre toga, šta god da smišljamo kako nekom da pomognemo, šta da uradimo, da li da pomažemo ili da kažnjavamo, da li da damo, da li da ne damo, džabe ćemo to raditi. I tek kad budete imali hrabrosti da samo volite emociju da gledate u sebe, cela situacija se menja. A onda, pošto sam rekla da neke rečenice imaju više opcije da se okrenu na opačke, znači moje dete je u problemu, kada to napišem, prva opcija okretanja je moje dete nije u problemu, a postoji još jedna opcija, ja sam u problemu. Ako ja imam misao koja nije prijatna, onda sam ja u problemu, verujem u svoje misli. Ko ima moć da menja misli? Pa samo ja. Ne da verujem i da me ta misla uvuče, to je ego. Ego vama nameće misao moje dete u problemu. Ego se hrani našim negativnim emocijama i on će uvijek da priča negativne priče, dokle god može, ali ego ne zna jednu stvar. Ego ne zna da kada se domaćin istroši, kada više nema energije, da tada više ni ego nema šta da troši i ego umire. Znači, ego je u stanju da vas tera do potpunog uništenja svojim mislima, ali vi samo treba da shvatite da vi niste ego. Vi niste taj glas u glavi, vi niste te misli, vi ste ono što je ovdje u dubini. I kad ovo u dubini kaže, ja ovo volim, a ovo me baš briga šta priča u glavi, menja se cela priča u glavi i počinje da se priča jedna lepa priča. Pozdrav i od mene u Nemačku, pozdrav svima. Jeste za roditelje zaista veliko iskušenje da sebe u potpunosti promene, ali ako sebe ne budete menjali, vi ćete uvijek imati svoju decu koja će vam pokazati da se niste menjali. Kakav god da je problem u pitanju. Znači, samo da budete hrabri, se bavite isključivo sobom i onda se menja i dete. To su prirodni zakoni. To su prirodni zakoni i te zakone treba da koristimo, a ne da im se opiramo i da se plašimo, jao šta će da bude. Biće uvek ono u šta verujete. 100% će biti ono što verujete.
Postoji mnogo roditelji koji misle da njihovo dete nije u problemu i super im je, a dete jeste u problemu tako da je roditeljima super, a dete pati. Ovako, znači, ko kaže onda da dete pati? Znači, ako roditelj kaže moje dete pati, onda je roditelj u problemu. Verujte mi da će roditelji dobiti lekciju kad tad, ako su toliko obuzeti svojim egom i recimo da se bave isključivo svojim nekim zadovoljstvima, dobit će lekciju kad tad. Zato što deca nama služe kao ogledalo. To su roditelji koji su još uvijek samo duboko u nesvesti, ali će lekcija stići kad tad. Ako dete stvarno ima problem, ako pati, 1000% roditelj kad tad dobija lekciju. I naše je da posmatramo sebe iskreno. Iskreno. Šta je duboko u meni kad ja posmatram moje dete? I naravno, deca se kače na našu frekvenciju. Oni nama pokazuju kako promeniti uverenje da ja nemam fobiju od izlaska. Zapišite. Imam fobiju od izlaska. Okrenite naopačke, dobit ćete nemam fobiju i uputite ljubav u fobiju. Volite fobiju svaki dan dokle god vam se javlja i nestaće taj strah od izlaska. Ali da se vratim na ovo, kada verujete da dete ima problem, vi se onda, znači, bavite pričom drugih ljudi. Znam ljude koji misle da su srećni, a dete im srlja. Mi se tad bavimo drugim ljudima. Onda postavite samo sebi pitanje kako se ja osjećam kad verujem da tamo neko drugo dete ima problem. I onda u vama dolazi emocija, možda zgražavanje, što su ovi roditelji neosetljivi, ali to je vaša emocija. Onda čistite kod sebe. Znači, mi se bavimo isključivo sobom i nikad, nikad drugim ljudima. Kad vidimo nešto kod drugih ljudi, možemo da im pristupimo isključivo kroz objašnjavanje da su oni nama otkrili blago u nama. Da su nam oni otkrili da mi imamo nešto što mi treba da transformišemo. Onda sam dobila pitanje, jedna žena piše da je sa suprugom postupila onako kao što ja savjetujem za decu, znači da decu pustimo, da u trenutku rade to što rade, ako mnogo sede za kompjuterom, da ih pustimo. E, ona kaže, ona je pustila supruga da sedi za kompjuterom, više mu se tu ne meša i pita dokle će to tako, kako tome da postavimo kraj. Znači, ego postavlja ta pitanja dokle ćemo, kad će kraj ovome. Zato što bezuslovna ljubav je bezuslovna ljubav, ne traži ništa niko da menja. Ako suprug sedi 16-17 sati za kompjuterom, neka sedi. Ja ga volim zato što sedi za kompjuterom i ne tražim ništa. Molim vas, ljubav je davanje. Ljubav nije tražim. Ljubav nije uradi zbog mene. Ljubav je radi to što ti se radi. I ja te volim. I nemoj mi ništa dati. Ako mi nešto daješ, daješ dobrovoljno zato što voliš. Davanje može biti zagrljaj, poljubac, znači emotivno može biti u smislu neke pažnje, ali samo ako ti hoćeš. Ja primam to što mi daješ. Ako ti imaš želju i potrebu da sediš za kompjuterom, ja te volim zato što sediš za kompjuterom. Aha, dobro, ovo sad neki komentarčići, hvala. Pozdrav još jednom svima koji su se među vremenu uključili. Ali, znači, to je ono što sam na samom početku već htjela da, već objašnjavala. Mnogi ljudi rad na sebi shvataju kao šansu da nekog promene i da ga oblikuju da bude njima po meri. Rad na sebi ne služi da bismo druge ljude menjali, nego sebe da menjamo. Znači, moj muž sedi za kompjuterom 15 sati. Zapišem. Kako se ja osjećam kada verujem da je to istina? Znači, mogu da se osjećam nelagodno, a može da me bude baš briga da mi ne smeta. Ako se osjećam nelagodno, moj zadatak je da moju nelagodu volim. Da li će se muž menjati ili neće menjati, baš me briga. Ako se menja, kači na moju frekvenciju, dobro. Ako želi dalje da bude na kompjuteru, dobro. I to je rad na sebi. I tek kad
Sa naše strane nema nikakvih uslova više. Svi ti ljudi koji su nam bili najveći učitelji počinju da budu u stvari ono što mi hoćemo zato što su oni mi. Mi smo svi jedno. I kad ja više nemam problem što je neko takav kakav jeste, kada ja sebe volim, onda ti ljudi počinju mene da vole i postaju ono što sam ja. Tek tada. Znači, isto važi za decu, isto važi za supruga, isto važi za sve druge ljude. Kad god rade nešto što nam se ne sviđa, pustite da rade i radite na sebi povodom toga što vam smeta to što oni rade i onda će se oni promeniti. Znači, vi kad budete jedna potpuno nova frekvencija, oni postaju drugačiji ljudi, to su fizički zakoni. I mi protiv tih zakona ne možemo ništa, mi možemo samo da im se priklonimo i da radimo u skladu sa tim zakonima i da naravno uživamo u sopstvenom životu. Ako imate vi još nekih pitanja, slobodno pišite i odgovorit ću, ako ne stignem sad, odgovorit ću posle u inbox. Naravno da možete uvijek da mi pišete u inbox, uvijek možete da me pozovete, uvijek možete da mi pišete poruke i uvijek ćete dobiti odgovor i nemojte da se ustručujete. Ja tu i tamo nekad čujem, pošto se sa nekim ljudima ovako i privatno čujem, ja, meni je neprijatno da pitam. Zašto? Znači, zapišite, meni je neprijatno da pitam, pitajte se kako se osjećam zato što mi je neprijatno. I onda dođe upravo ta emocija koju vi treba da volite. Nema razloga da vam bude neprijatno. Zato i služe i ovakav način komuniciranja, da upravo ja vidim šta vam nije jasno, a da i vi otkrijete također šta još treba da pojasnim i lepo onda popričamo o svemu tome. Znači, nema potrebe da je neprijatno, možda nemaju svi hrabrosti da ovako ide uživo pitanje i da se zna ko pita, ali zato zaista uvijek možete u inbox da pišete, ja i nikad i ne kažem ko koje pitanje postavlja, ali se i vi prepoznate. Ali stvar je u tome što meni i oni ljudi koji nisu imali hrabrosti da postave pitanje kažu, e, pronašla sam se skoro u svim pitanjima. Da, zato što smo mi zaista svi jedno, to je apstraktno malo da mi to tako razumemo, ali mi smo svi jedno i kad se jedna osoba iščisti, ona samim tim čisti druge osobe i to je ono što je mnogo lepo i to je ono što nas treba i da motiviše da zaista radimo na sebi. Zatim je stiglo još jedno pitanje od jedne gospođe, ona ima nesanicu, mislim da je to svima nama veoma poznato. Ajde vidim da li ovo nije ovo pitanje. Stižu mi poruke, sad ja ne znam da li to neko od vas, zato što dok sam uživo na live streamu, ja ne mogu niti da čitam poruke, niti da otvaram inbox, tako da molim samo, ja ne znam kako izgleda vama to na ekranu gde vi treba da pišete pitanja, ali snaći ćete se, znači ako mi neko piše u inbox ili ako mi piše SMS, ja u tom trenutku ne mogu niti pročitam, niti odgovorim, jer bi prekinula emitovanje. Tako da ako tu sad posle kad završim vidim neka pitanja, dobit ćete odgovor kroz poruku ili u inbox. Nego sad da se vratim na odgovor za nesanicu. Znam da je nesanica mnogima jedan prijatelj, što bi se reklo, zato što nas verno prati nekad čak i decenijama. I u mojoj najnovijoj knjizi koja je prošle godine izašla, Susret sa samim sobom, ja i opisujem da je nesanica najbanalniji problem koji postoji. Prijateljicama, samo da iskoristim da odgovorim na jedno pitanje, prijateljica me povredila jer je bila neiskrena. Kako da reagujem? Prijateljica je mene povredila, to zapišite. Prijateljica je bila neiskrena i to zapišite. A onda sebe pitate kako se ja osjećam kada ja verujem da je ona mene povredila i da je ona bila neiskrena. I tad vam dođe bujica tih emocija. I vaša prijateljica upravo zato i postupila tako da bi vam otkrila emocije u vama. I ako onda tako to posmatram, pitanje da li je ona mene povredila ili nije, dobit ćemo odgovor ne, ona mene nije povredila, to je ono kad suprotno okrenete, zato što vam je bila upravo prijatelj, jer vam je otkrila vaše bogatstvo, a to su emocije.
i uputite ljubav u te emocije, a onda možete tu rečenicu, ona je mene povredila, da okrenete još jednom na opačke i dobijete ja sam samu sebe povredila. Zato što je veći značaj dajem onome što radi neko drugi, nego onome što radim ja. Ako se ja bavim tuđim ljudima, šta ko drugi radi, na koji način je to uradio, rekao ili tako dalje, ja gubim energiju, se bavim drugim ljudima i tada sam ja neiskrena prema sebi i zato se ja loše osjećam. Znači, šta god ko drugi kaže ili uradi, njima hvala, baš zato što su to uradili, baš zato što su to rekli, jer su mi probudili emociju, otkrili su moje blago i tada usmeravam moju pažnju u sebe, više se ne bavim prijateljicom time šta je ona uradila, bavim se sobom i tada ja menjam frekvenciju, a onda se dešava da se menja prijateljica u nekom obliku. Znači, ili će da se oceli i vi više nemate uopšte kontakt sa njom, a vas baš briga, ili se stvarno menja u smislu da ona shvati i dođe i kaže ja sam stvarno pogrešila, vi naravno opraštate jer znate da je ona vama pomogla i na taj način se sve te stvari veoma lako rešavaju. Znači, sve što radimo, radimo na isti način. Zapišemo, pitamo se da nam se to dopada što mi mislimo, ako nam se ne dopada, menjamo sopstvenu misao i volimo emociju koja se probudila. A sad da nastavimo odgovor vezano za nesanicu. Znači, postoji jedan jedini rad koji je namenjen jednom ljudskom biću, a to je rad na sebi. Većina ljudi ne primjenjuje taj rad, nego se upravo bavi drugim ljudima i svašta nešto drugo rade, ali ne rade na sebi. Znači, naš zadatak je osvješćivanje emocija i upućivanje ljubav u sopstvene emocije, jer se mi tako razvijamo. I to je rad. A većina ljudi od ujutru do uveče juri sukud, rade svašta i na poslu i ovako, i dođu umorni, preumorni. Legnu i umjesto da spavaju, emocija ili unutrašnje dete kaže, žao mi je, ceo dan nisi ništa radio ili radila. Zato što je rad isključivo osvješćivanje emocije. Ja sad moram noću da ti dajem emocije. I onda nas unutrašnje dete bombarduje emocijama i mi mislimo svemu tome, ego priča strašne priče o emocijama i mi ne možemo da spavamo. Kada počnete da radite kao ljudsko biće, znači da osvešćujete emocije, da volite svoje emocije i da ih time transformišete, makar 15 minuta dnevno, kad uveče legnete, onda će vaše unutrašnje dete da vam kaže super, danas si barem 15 minuta radio ili radila, e sad možeš da spavaš, neću te bombardovati emocijama. Veoma brzo, znači to može biti mjesec, dva, tri, što je kratak period u odnosu na 10 godina, 15, 20 godina nespavanja. Tri mjeseca u vrh glave, ako svaki dan radite na sebi, znači ako se ne folirate, ako ne flertujete sa radom na sebi, pa radite samo kad zagusti, znači jednom nedeljno ili jednom u 10 dana kad je neka frka, ako svaki dan radite minimum 15 minuta dnevno, nesanica veoma brzo nestane. Veoma brzo, nesanica je isključivo, znači, nesklad između naše pažnje. Pažnja usmerena na spolja, ne na unutra. Još jedno pitanje sam dobila. Osjećam se teško jer ne mogu da pomognem ljudima koje volim, a oni su nesrećni. Kako da postupim? Tako što ćete da ih volite takve kakve jesu. Ako verujete da su oni nesrećni, zapišite, ti ljudi su nesrećni. Pitate sebe, kako se ja osjećam kad ja verujem da su oni nesrećni? I vama dođe upravo ta neka tuga i upravo tom tugom koju još niste osvijestili kreirate te ljude da oni žive na taj način da kad ih vi posmatrate, vi njih procenjujete, znači da su oni nesrećni. Da bi se otkrila tuga u vama. Jedna jedina stvar koja može sve da isceli je ljubav. Znači, uputite ljubav u tu sopstvenu tugu koju tada i tu nemoć koju osjećate. Uputite ljubav tim ljudima koji žive tako kako žive.
oni su odgovorni za njihov život, ne vi. I vi na taj način menjate svoju frekvenciju na kojoj se kače i ti ljudi. Na nas se kače uvek oni ljudi na koje mislimo. To tako funkcioniše. Ako vi mislite da su oni nesrećni, vi ih činite nesrećni takvim načinom razmišljenja. A vi onda okrenite, ne, ti ljudi su srećni. Jer otkud ja mogu da znam da li je neko srećan ili nije srećan? Kako ja to mogu da znam? Ja to mogu da znam samo za sebe. A onda se bavim mojim emocijom. Pisali ste knjigu u vezi sa anđelima, najljepše putovanje sa anđelima, ako se ne varam. Da li možete nešto malo o tom kontaktu i kako to može pomoći i ili ću iskočiti iz teme? Ne, ne, nećete iskočiti iz tema, sve možemo da pričamo. Da, ja sam pisala o anđelima, zato što anđeli zaista postoje, oni su tu svugde sa nama, toliko mnogo imate da čitate o njima, ali anđeli traže jednu jedinu stvar, a to je da ih mi zovemo. Oni nama neće pomoći da bilo šta na neki način rešimo ako ne tražimo. Znači, anđeli su jedna svetlosna energija, većina ljudi ih ne vidi, postoje oni koji ih vide, većina ih ne vidi i zato i imaju takav odnos da li su tu, da li nisu, da oni jesu tu sada ovog trenutka i zatražite kontakt sa njima, zatražite komunikaciju, lepo im recite ja hoću da sa vama pričam, ja hoću sa vama da komuniciram, ja hoću da mi vi pomognete kad mi zatrebe i onda konkretno kažete šta treba da se pomogne, jer je to svetlosna energija koja nama osvetljava put u našem životu na taj način što će vam doći prava ideja u pravom trenutku i vi znate da je to istina, vi toliko čvrsto verujete u to da je istina, tako da ste na taj način uspostavili zaista pravu komunikaciju sa anđelima. Tražite od anđela da oni se vama prikažu na način kako je to najbolje za vas. Znači, neki ljudi će ih vidjeti, neko će ih čuti, neko će jednostavno da njihove signale primećuje, postoje razni signali, oni će tačno znati da vam objasne da li je nešto signal za vas onog trenutka kad tražite da to oni urade. Anđeli također mogu kroz vrlo jasno osjećanje u vama da vam kažu da to je prava stvar. Znači, u bilo kakvom problemu da se nalazite, setite se samo anđela i kažete anđeli, molim vas pomoć sad ovog trenutka za ovo i verujte mi, oni znaju tačno način kako da vam stave do znanja da su tu i da oni pomažu. I vi to osjećate, vi to vidite, vi to znate. Znači, anđeli su uvek sa mnom. Ja i kad ustajem, ja im se zahvalim i poželim njima dobro jutro i pričam s njima, onda ja i njima kažem za neke moje bliske ljude da moji anđeli kažu njihovim anđelima da sam im prenala dobro jutro, da im želim lep dan i znam da tog trenutka ti ljudi pomisle na mene. Tog trenutka, zato što sam zamolila anđele, znači šta god radim ja pričam sa anđelima, glasno kad mogu, kad ne mogu onda u sebi, uveče kad legnem, ja im se zahvaljujem što smo ceo dan bili zajedno i ja lično osjećam njih, znači njihov dodir po mojim šakama, po kosi, tu me najčešće stvarno češkaju, zaista češkaju, tako da su oni našli način kako meni pokazuju da su tu, svakom će pokazati na način kako to najbolje za vas i samo tražite, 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 tražite da vam se jave, možete da tražite i sada ovog trenutka da vam daju signal da su oni sa vama, oni će skoro istog trenutka naći način da vam pokažu da su tu, samo nemojte da zaboravljate na njih, mnogi ljudi zaborave. Da li se anđeli mole za nešto ili traže? Treba jednostavno zaista onako lepo, uljudno prema njima da se ophodimo. Njima je dovoljno da kažemo da nam treba pomoć. Ne treba to da je specijalna molitva. Postoje mnoge meditacije, možete da čitate na internetu. Evo sad ću da pomenem i moju prijateljicu Vanju Savić koja je pisala knjigu, ne mogu sad ovog trenutka mi naslov ne dolazi, ali zaista divna knjiga, znači čitajte, imate puno i na internetu svemu tome, jednostavno shvatite da su tu i zamolite ih i tražite da vam pomožu i oni to rade. Oni su Božji glasnici, to je tako.
Mnogi tvrde da je Bog samo u nama, pa se malo bunimo ovih dana, baš mi to se vrti, da Bog je u nama zato što smo mi Bog. I mi smo kreatori svega, mi smo kreatori celog univerzuma, mi smo kreatori i anđela, i na tom putu da mi otkrijemo sebe kao tog vrhovnog tvorca, mi smo sami sebi iskreirali i anđele koji nam pomožu. Ovo jeste sve malo apstraktno, ali je koliko je apstraktno, toliko to meni sve i veličanstveno da shvatimo, znači sve smo sami iskreirali i Boga i anđele i univerzum i sve ljude oko nas, i data nam je moć da to kreiramo u pravcu pravog raja. I onda zašto da ne koristimo sve to što smo sami sebi dali, i to je za mene zaista jedna toliko divna igra. Znači, naš život je stvarno jedna igra i mi treba samo da se igramo. Jel treba tražiti ili moliti od anđela? Sve jedno, nije to toliko sad bitno. Ako ste negde u guži, u frci, sigurno nemate vremena da smišljate molitvu, ali ima onda trenutak kad dođete kući, e onda možete neku lijepu molitvu da izgovorite. Znači, anđeli nisu ljuti, nisu zlopamtili, oni imaju samo tu jednu emociju, to je ljubav. Kako god da im se obratite, oni će uvijek sa puno ljubavi da uzvrate. Jeste zbunjujuće, ali kad krenemo to polako sve da pratimo i da tragamo, nama bude sve jasnije da ta božanska duša, to smo svi mi zajedno, mi smo svi to jedno, i idemo ka tome da se svi ljudi iscele od ega, a onda ćemo svi mi živjeti u raju. Ostalo mi je još par minuta, ako ima još nekih pitanja, ja ću još da odgovorim. I još jednom, znači, da iskoristim priliku da vas pozovem 14. marta u 18 časova na moje predavanje u Beogradu. Glavna tema: partnerski i intimni odnosi, ali će u tom predavanju svi životni problemi biti obuhvaćeni, tako da ćete se svi pronaći u svemu onome što pričam. I ajde da vidim još neko pitanje. Na moj predlog da ih sada pozovem da nam se jave, što sam učinila, prošla me jeza kroz desnu nogu, da, to je signal. Da li je to njihov znak? Jeste. Znači, kad se neko naježi, to je signal da su anđeli tu. 100%. 100%, tako da oni odmah nađu način kako ćemo staviti do znanja da su tu, i nastavite samo da pričate sa njima i da tražite i da tražite, i onda će oni naći način da vam zaista kažu ono što vama treba, da vam pomognu u svakom segmentu vašeg života gdje je to vama potrebno. I još jednu stvar me podsjećaju, a ja to obično zaboravim, da kažem da kad postavim na Facebook moj video, da ga lajkujete, da ga podelite. Ja nešto nemam smisla za marketing i zato ja to nekako i zaboravim, ali to drugi kažu, ja nisi to rekla, to drugi govore. Eto, kad budem postavila ovaj snimak na Facebook i na YouTube, lajkujte, podelite sa drugima, napišite komentare. Naravno, pitanja možete uvek postavljati, uvek ćete dobiti odgovor, i ja mislim da će biti još jedno moje ovako uživo javljanje pre 14. marta, zato što podižemo frekvenciju za to predavanje, jer na predavanju je neka ta kulminacija naših frekvencija gdje počinjemo da razrešavamo mnoge te neke zavrzlame u našoj glavi. Biće naravno i na Facebooku i na mom sajtu kada će biti to, Olivera sve vodi računa da vas na vrijeme obavesti, a vi se već sada slobodno prijavljujte Oliveri za predavanje i za radionicu koja će poslije da usledi, bez obzira što ja još uvijek ne znam u kojoj sali će biti predavanje. Naravno, bit ćete na vrijeme obavešteni. A sada, kao što svako ovo naše druženje završavam, želim jednostavno da mi date to što imate trenutno da mi date, a to je emocija koju trenutno osjećate. Ja prema svima vama osjećam ljubav, ja vam dajem ljubav. Slobodno pišite to što osjećate, jer to što osjećate dajete sve jedno. Prema tome, samo budite iskreni. Dajem vam ljubav i primam sve to što imate da mi date, čak i ako su još uvijek kod nekih prisutni tuga, briga, strah, dajte mi slobodno. Ja to volim, ja vas volim i takve. Nemojte mi biti drugačiji, budite baš takvi kakvi jeste. I vidimo se mi, znači, uskoro isto u ovakvom druženju. A vidimo se 14. marta uživo u Beogradu. Poljubac svima vama, lajkujte i pišite komentare i delite.
Zdravo!